Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Mislim da smo dosta mesili pite, gibanice od kiselog testa, ovakve, onakve. Vreme je da napravimo jednu predivnu pitu, onu našu pravu domaću, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Pripremila sam 500 grama brašna. Možda ću da stavim, 450, pošto mi malo treba za kasnije. Stavit ću malo soli, 1,5 kašičicu i stavit ću nekih 20 ml ulja. Ovako, otprilike. I mlaka voda i zamesimo testo. Baš smo se uželeli ove prave pite, nismo je pravili odavno. Moj suprug kaže, žena napravi onu našu pitu da se zasladimo. Valjda mu je dosta ovih kiselih pita. Ali ovo će svakako da bude drugačija pita, znači ne ona koju smo već radili, već malo drugačija. Ja uvek volim nešto novo da radim sa testom. Testo za ovu pitu treba da nam bude meko, znači ne sme da bude mnogo tvrdo, nego onako mekše. I ovako ga dobro odradimo na sto. Ovo je pita koja se najbrže pravi, znači za čas. I najslađa i najlepša, sad pogotovo kad imamo svež paradajz. Moji najviše vole ovu pitu i svež paradajz, ništa više. Tako da ja sad ovo pripremam za večeru. Sad ću da podelim testo. Samo da vidim koliko ću velike, možda ću da podelim na male, jer neću da radim preko velikog stola, već ovde. Sad kad sam ih podelila ovako na 3 manje, sad ćemo da je razvučemo, onako da bude kao jedan tanjir. I obavezno na tanjir stavimo malo ulja, ako radite na ulje, ako ne onda mast, sve zavisi šta volite. Stavimo ulje dole i onda kora i opet ulje. I sad je jako toplo. To je, 5 minuta da nam odstoje ovako kore, sasvim dovoljno da bi se lepo razvlačile. Jer one kad stoje na toplom, one se jako lepo razvlače. Ovde nema narastanja, znači zato ova pita se brzo radi. Znači samo ovih 10 minuta i to je sve. I sad ćemo da pokrijemo folijom samo na 10 minuta, 5 do 10 minuta. Dok ja spremim fil, sir i jaja. Ovde sam stavila 400 grama sira i stavit ću 2-3 jaja. Ja volim što više jaja, onako da bude žuta, a i od jaja će ona da nadođe. Sad ću da stavim ovde da napravim fil i odmah ćemo da razvlačimo kore, jer je testo već odstojalo. Ja volim kad ima više jaja i da bude onako žuta, a i onako bude nadošla. Pa ću da stavim 4. Sad preko stolnjaka stavimo obavezno malo brašna, da nam se kora ne bi zalepila. I ovo je super, zato što možete ovako na mali prostor, sad kao ja, da napravite za večeru, znači nema potrebe preko stola. To mi više oduzima vremena nego iskreno što mi pita oduzima vreme. Eto, to je dovoljno. I evo, ja sam odvojila prvu koru i sad ćemo odmah da počnemo da razvlačimo. Evo kako je to lepo i baš mora pažljivo, zato što je baš se lako razvlači, da je ne bi pocepala. A napravila sam male, jer kažem hoću na mali ovde prostor da je radim. Samo malo ovako krug sredinu, razvučem i spustit ću je. Sad lagano prstima samo jagodicama, znači da je ne bih izbušili noktima u krug, da razvučemo onoliko koliko nam kora dozvoli. 2 minuta posla i jedna lepa večera, što kaže muž, da se zasladimo malo vreme. Bolje nam je da spremimo ovu pitu za večeru ili bilo šta domaće nego da kupimo nešto. Ovo je puno slađe. Kako se lepo razvlači, jer je toplo i što je toplije u kući, ona je sve bolje. I ja to ovako razvučemo jednu malu koru, nema potrebe da pravimo lom preko stola. Evo, to je sasvim dovoljno da nam bude i ta dužina i širina. I sad ću ja da skinem, ja uvek skidam ove krajeve. I sad stavljamo sir. Ja ću da stavim ovako na početku jer hoću da sečem ove kore. Želim da napravim one male, tanke korice, ne debele. I sad prebacimo. I samo ovako 3 kružića, znači to je dovoljno. I onda sečemo. Evo ga. Jer hoću baš one male, tanke pitice da pravim. I ovako u krug.
Tepsiju sam uzela, stavila ulje i stavimo u sredinu i tako ćemo celu tepsiju dok god imamo. A od ovoga će da nam puno ispadne 2 tepsije, zato što ovako radimo ove male. Puno nam je slađe ovako, a i puno je lakše za pripremu i za čas. Na 3 dela, znači imamo za 3 ova redića. Malo je raširimo i stavljamo u tepsiju tamo gde smo stali. Moji vole kad ima dosta fila, zato ja stavljam malo više, a ne mora uopšte ovoliko. Evo sad ćemo sljedeću, dok ne popunim tepsiju, a ja ću da napravim posle još jednu. Jer smo rešili da napravimo malo više. Nismo odavno, baš smo se uželeli ove pite. Malo pre sam propustila da vam kažem da obavezno ide malo ulja, ali ništa strašno, i ako ste zaboravili, svakako ima ulje u tepsiju, a ići će ulje i preko. Ali eto, da vam kažem samo da treba malo ulja. Ova je mom suprugu pita mnogo slađa, ne znam zašto, da li to što je ona mala, pa je onako puna fila, nije ona krupna. I tamo ću da stavim još jedan redić, ide na pečenje, a onda ću ja da napravim još. Imam još jednu koru. Imaćemo za jedno ono malo što moja mama uvek koristila, plekano tanjerče. Ona ga tako zove i dan danas. I najslađe nam da pojedemo taj kotur iz tog tanjerića. I sad obavezno malo ulja preko. Rernu sam uključila na 200 stepeni. Pečemo pitu nekih 15-20 minuta. Ova će mnogo brže nego ona obična koja je deblja. Ova će pre. Ali eto, 15-20 minuta. Evo kako je lepa. Evo, pita je gotova. Miriše cijela kuća, vidite kako je lepa. Ja obavezno stavim ovako poprskane malo vodom. I stavim krpu. Evo i ova mala je gotova. Ona je već omekšala kao duša. Evo, ovo moj suprug kaže, njegova je za doručak. Evo, pita, šta da vam kažem, ovo se već sve dobro zna i vidi. Više stvarno ne znam šta da vam kažem, osim da je ovo jedna predobra pita. Nešto najlepše što može da se napravi kod kuće. Ovo nemamo da kupimo nigde. Meka je kao duša, stvarno. I bolje je što je ovako tanka. Stvarno je bolje nego kad je onako deblja. Zato što je ovako puna fila. I sad možete da isečete kao burek ili ovako. Ja volim ovako kad je mi lomkamo. Evo. To je predobro. Korice su tanke, to je najbitnije. Nema ništa, samo sir i jaja unutra. I to je to. Ja i moj suprug, mi zovemo ovu pitu, to je naša pita omiljena, pita nostalgija, tako sam je nazvala. Sad ko razume, shvatit će, ko me podržava i prati na kanalu, on vrlo dobro zna šta ja pričam, da ovo nema nigde da se kupi, ovo je nešto nostalgično, nešto što nas vezuje za kućni prag, za naše roditelje i za mene ne postoji ništa lepše od ovoga. Ja se nadam, a i sigurna sam da će da vam se sviđa ovaj recept. Većina vas zna, naravno, pravili smo ovu pitu, ali eto, nismo odavno, pa smo se zaželeli i eto, malo sam promijenila da bude ovako tanja, nekako mi je slađa. Uz svež paradajz nema ništa lepše. Hvala vam puno na predivnim komentarima, stvarno vam puno hvala i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.